Vujića Vujketa sve počinje i završava sa mirisom i ukusom. Sa prvim zalogajem koji te vrati kući, čak i kada si daleko. Posle 20 godina u kuhinji izlazi napolje. Počinje da luta, da traži, da ponovo oseti. Putovaće, probaće, kuvaće. U jugozapadnoj Srbiji prostire se Zlatibor, planina koja izgleda kao more koje talasa. Priča se da su prvi ljudi živeli u njegovim pećinama i šumama, daleko od očiju sveta. Iliri, Rimljani, Sloveni, svi su prolazili ostavljajući svoje tragove. Pamti bojeve, pamti ustanke, pamti hrabrost svojih ljudi. I baš zato danas nosi nešto više od lepote. Osjeća se težina prošlosti i miris slobode u isto vreme. A njegovi ljudi su jednostavni, ponositi i svoji. A planina, ona i dalje stoji, kao večni svedok. U ovom vrelom letnjem danu konačno nalazimo naše mesto. Ovde, pokraj Ribničkog jezera, spremamo zlatiborski sač. Jelo koje je ovde tradicija, razlog da se ljudi okupe i da se priče prenose. Evo nas u parku prirode Zlatibor. Na obali smo Ribničkog jezera i spremat ćemo jedan tradicionalni zlatiborski sač. I naravno dok se on bude krčkao, spremit ćemo i par komplet lepinja. Po tome su poznati. Sad možemo lagano da krenemo sa vatrom. Ako hoćeš da razumeš neko mesto, moraš da znaš šta je jelo. Na Zlatiboru odgovor na to krije se u muzeju na otvorenom, Staro selo. A tamo nas čeka etnološkinja i direktorka muzeja, Svetlana. Ona će nam otkriti kako je istorija ovde mirisala. Ako sad pogledamo unazad kroz istoriju, koja bi to bila jela, na primjer, kada su se jela tad, a i da su se i sad zadržala, na primjer, na trpezi? Bar neko, jel se još kuva neko staro jelo, domaćice ga još rade? Da. Pa ono za koja jela bi se moglo reći da su baš ostala tako autentična, kako su spremane na taj način, to su pite sa zeljem, sa sirom, sa koprivom. Zatim jufka, to je jedno isto jako staro jelo koje i dan danas domaćice rado spremaju. Jufka se sprema od onih kora za pitu, kad se ispeku kore na plodnu za pitu, iseku se na šnite i te šnite se potope u vrelo mleko osoljeno. Kad se to malo prokuva, vrlo kratko se kuva, to je brz doručak ili brza večera, začini se kajmakom. Zatim zelje, na primjer, smok od zelja, kuvano zelje koje se ubere tu na livadi, ono se malo obari, isecka se, dole se napravi zapuška, crni luk, neko stavi šargarepu, neko ne može i ne mora i doda se to zelje, nalije se vodom i to je to. Sačevi, pečenje, ovo što sad zovemo tradicionalnim, je li bilo tada? Pa znate šta, to je, eto mogu da kažem da se to pojavilo negde u drugoj polovini 20. veka. Znate, pre toga nije to pečenje, ne znam, pečena jagnjetina, nije bilo toliko isto. To bi bio baš ovako luksuz. Kako je. Možda su neki to spremali. Tako je, možda, ali uglavnom ne. Ovdje se više jelo kuvano meso i sušeno meso. Znači, to su bila dva načina pripreme mesa i naravno pršuta, eto, to je ostalo do dan danas, slanina, čvarci, to je zaista bilo i ranije, jer tako sačuvano meso se moglo duže i jesti. Dobro, da. To je bilo jedini način za konzervaciju mesa tada. Tako, da. A volimo ga i sad. Volimo ga i sad. Sad se sprema u selima na isti način, znači sušare su iste, po istom principu se. Da, to nam je sad specijalitet, a nekad je bila nužda. Jeste. Mi ćemo danas ovdje da spremimo jedan sač sa teletinom, krompirom, šargarepom, kako to već ide.
Mi sad kažemo to je tradicionalno, a očigledno smo malo promašili, ali nije bitno. Bitno je da će biti u prirodi i kako prilikuje. Niste ništa promašili, samo je u terminologiji razlika. Ovde je crepulja u pitanju. Sač je više karakterističan za te bosansko-hercegovačke krajeve, čak i crnogorske. I razlika je u poklopcu. Poklopac od crepulje je ovde od zemlje, znači zemljani je kao i crepulja, a sač ima metalni poklopac. Eto, tu je razlika, inače princip je potpuno. Koliko puno već, ja nemam pojma da je to bila razlika. Hvala vam puno za ove informacije. I vama. I naučio sam opet nešto novo. Ja uvek mislim u vezi kuvanja, znam sve, ali nisam ni blizu. I mi ćemo nešto naučiti od vas. I od nas i od vas. Prvo ćemo da namažemo sač sa mašću, da ga malo impregniramo i pripremimo za pečenje. Pa ćemo lagano da ga ugrejemo do neke niske temperature, tek onda ćemo da posložimo meso i povrće u njega i da ga stavimo da se peče. Danas ćemo da koristimo ćumur zbog sača, pošto je kod nas sve meko drvo, jela, borovina, ne bi imali kalorija i trebalo bi nam 3 kubika drva da ga završimo. Tako da ovaj put ćumur. Za sad smo spremili povrće, krupno sečeno. Šargarepu možete samo na pola, krompir najbolje ako možda pronađete neke sitnije komade pa da ne morate uopšte seći da stavite cele. Ako nađete mlade krompire još bolje. Ovi su, da kažemo, tinejdžeri, polumladi, pa ćemo ih samo na pola. Ovaj može ceo. Luk krupno, beli luk celi čenovi. I to je to. Ove grančice sam pripremio da poređam na dno sača. Znači može da se radi bez njih, ja praktikujem ili imam letvice neke koje stalno koristim. Pošto smo sad u prirodi nabrali smo malo grančica, ne znam koje vrste drveta, stavit ćemo na dno sača, ispod ćemo sipamo malo vode i onda iznad da poređamo meso. Voda će da potparuje meso, neće biti suvo, a dobit ćemo od gore lepu hrskavu koricu. U Mačkatu nas čeka pravi zlatiborski domaćin, Mišo. Već 3 generacije ovde se ništa nije menjalo. I gledajući njegovog naslednika, jasno je da će tako ostati i u buduće. I to je zaista pravi način da uvek znaš ko si i odakle dolaziš. Bravo, ja sam Vujke, kuvar. Sam Mišo iz Mačkata, laborant. Laborant. Da, I specijalista za dim. specijalista za suvo meso. Kaži mi, od kad si specijalizovao dimljenje? Pa još ga nisam specijalizovao, u toku sam, radi se svaki dan na tom kvalitetu i na poboljšanju. Mi smo mali proizvođači, trudimo se da zadržimo kvalitet koji imamo za sada i... Znači ne idemo u industriju, Ne idemo tradicija. baziraš se na kvalitet. Tradicija i kvalitet.
Pa to je to. Dobro, znači 7-8 godina radite kao firma, je li tako? Da. A verujem da to u porodici se dimi i hahaj Pa unazad. naravno, mislim, deda je prvo to kao gore seljak stari, on je čuvao meso, nije mogao da ga sačuva, nije bilo ni zamrzivača, ni struje. Ili na dim ili u pretom. Ili na dim ili u pretom. A njemu je bilo lakše da to čuva na dimu, tako da je to, mislim, još od deda radio. Otac je bio profesionalni mesar, radio je to i onda smo mi nastavili. Dobro, kod vas, znači to je tradicija. Verujem i u Mačkatu svaka kuća. Pa ceo Mačkat, mislim, svi ovde u selu, svaka kuća ima sušaru, svi suše meso za sebe. I to niko ni ne zna više seti kad je počelo. Mislim, tu je već bio i Carigradski put koji je išao ovuda za Dubrovnik, verovatno su svoj višak prodavali, tako da je Mačkat od davnina poznat u celom svetu. Dobru lokaciju su izabrali, nije bilo od ove koje ovde naseljava. A ovde lokacija je odlična, zato što je tu sklop mediteranske i planinske klime. To je tajna, znači, i za sušenje mesa. Verovatno da je to zbog toga došlo, da su ljudi to eksperimentisali i došli su do te savršenog ukusa i boje i mirisa i svega. Za budućnost se ne bojiš, vidim, naslednik je tu. Naslednik je tu. Već dimi. Pa zna, već je ušao u što si... Jel mu daješ malo nož? Sve. Sve, a? Sve. Pa svaka čast. Pa. Nećeš da pobegneš iz sela, će ostaneš tu da dimiš ovo dalje, da... Dobro, pazi, vraću se do 10-20 godina, vidim. Pa Milan je odličan đak, planira da upiše posle toga neku tehnologiju obrade mesa i mleka, da napravi neku svoju kobasicu, da izumi nešto novo i da ostane tu vijest. Samo bez eksperimentisanja, bez hemije, nemoj da mi udiš tu sad neke cake, to brže više. Znači, to je ono formula i za budućnost, da ostane kvalitet i ovako tradicionalno. Evo ga meso. To je suva goveđa pršuta. Kakva boja. Samo ćeš mi reći koji je proces, kako dođeš do ovoga? Pa do ovoga počinje prvo na pašnjaku. Posle pašnjaka kad nađemo dobro goveče, mlađi od 3 godine, ide u klanicu, gde se kolje, gde se razdužuju brojevi i sve što ide po hasapu. Posle to meso dolazi kod nas, mi ga obrađujemo, suvo ga solimo, stoji u soli nekih 20 dana, posle ide da se opere, skine se višak soli i onda dolazi ovde u sušaru, gde tu bude nekih 20 dana i dobijemo ovaj proizvod. Po boji bi rekao, koje drvo? Samo suva buka. Samo buka? Samo suva buka. To je to, i ja divim samo na buku. Najbolje. Najlepše. Najlepše. Mani ove egzotike, jabuke, trešnje, višnje, šta ti. Pa to ko nema buku, on mora da izmišlja. Vrijeme je za naše komplet lepinje. Sač se dugo čeka, treba nešto da se zamezi usput, jel' tako? Za komplet lepljenja nam trebaju pretop, kajmak, njih smo uzeli od domaćina iz pršutare Mačkat, domaća jaja. Uradit ću malo drugačije nego što inače ide, znači razmutit ću jaje odmah u ovaj pretop i dodat ću kajmak. Pa ću onda tu masu podeliti na 2 lepinje, pošto su malo manje nego inače. Sad pravac na kamen na pečenje. Da provjerimo lepinje šta kažu.
Još malo i gotovo. Da proverimo lepinje. Top. Sad ćemo da stavimo poklopce. I da ih završimo. Lepinje mislim da su gotove. Skidamo ovaj tiganj i vreme je da zamezimo. Gledaj boju. Slušaj ovo. Vreme je da vidimo kako nova generacija kuvara na Zlatiboru danas priprema govedinu. Zato idemo pravo u centar planine, tamo gde tradicija i savremena kuhinja sede za istim stolom. Evo nas u restoranu Kalem Bajzak u hotelu Zlatibor. Sa najmlađim šefom kuhinje kog sam ja upoznao, ali da radi u ozbiljnom restoranu. Ovo je Aca, drago mi je da smo se vidjeli. Takođe. Mi ćemo da spremamo teletinu na tradicionalan način, u saču, krompir, šargarepa, ono kako se vidio na vatri i to. A došli smo da vidimo ovde kako ti to spremaš. U suštini, da kažemo, neki spoj tradicije i moderne kuhinje. Koristimo teleći file koji suvidiramo, začini suvidiranje. Uz to služimo naravno gušću džigericu koju takođe suvidiramo, ali vrlo, vrlo kratko. Sos od maline koji se sastoji od demiglasa i sorbea od maline i brokolija. Puno. Brokoli kao prilog. Brokoli je čist prilog, samo to je to. Da. Malo radi kontrasta boje, ali naravno ukusa. Što bi rekao jedan kuvar ovde iz okoline, igra boja sine, igra boja sine. Šareno. Po čemu bi, na primjer, prepoznali vaš restoran? Koje je jelo neko da vas baš onako obeležava? Pa jedno da kažem tih nekih jela zbog koji nas prepoznaju jeste taj dry age-ovan ramstek koji se dry age 20 dana. Imamo u ponudi takođe T-bone, tomahawk, ribeye, tako da sve u suštini počeli smo sa tim dry age-ovanjem do 60-70 dana. Hvala ti na ovim informacijama. Hvala vam. Mi danas kasnije kuvamo taj sač, odnosno pečemo, da kažemo tako, mi kuvanje, pravimo i komplet lepinju, probat ćemo gore na livadi neku improvizaciju. Nadam se da možda dođeš da probaš šta je prava kuhinja, ne ovo suvi, ovo ono. Morat ćemo tradiciju da ispoštujemo. Hvala. A ja ću doći da probam i ovo novo. Obavezno, to se podrazumeva. Hvala ti puno. Ne, čemu. Založio sam malo vatre na poklopcu od sača, da bi dobili gore veću temperaturu i dobio malo hrskavost mesa. Sač je još malo gotov, spremit ćemo malo sveže salate domaće, kako ćemo meso i pečenje, ili tako i sača, bez salate. I seći ćemo ovako krupno domaćinski, ili tako?
Sada idemo kod čovjeka koji netaknutu prirodu na Zlatiboru poznaje najbolje od svih. Travar Borivoje Šišović, od naroda prozvan Pokretni žbun. On je ovde most između ljudi i planine. Pa pazite, ja bi u uvodnom delu rekao nekoliko je vezano uopšte za Zlatibor i za posebnu snagu koju posjeduje sebi kao prostor vrlo siromašnog zemljišta i izuzetne osunčanosti. Po podacima kraja prošlog veka rađena je meteostatistika vezana za zlatiborsko bilje, a ona se sastojila iz toga da, recimo, ustanovljeno je da na području cele bivše Jugoslavije posle Hvara je Zlatibor sa najvećim brojem sunčanih dana, imajući na umu izuzetnu snagu u bilju, izuzetnu osunčanost. To Zlatiboru ide kao sjajan kompliment jedne od najčarobnijih planina vezano za bilj. A kad siđemo u kanjon i počnemo da se penjemo i ne znamo da li ćemo udariti prvo glavom ili nosom, tu guje imaju stalni seminar i tu rastu biljke koje su neverovatne snage, koje ne dozvoljavaju da ih išta pomuti u njihovom rastu i sjajnom razvoju. Tu vam je iva, tu vam je divlji bosijok, tu vam je pelin, tu vam je majkina dušica, pa onda granilova trava, razne vrste nane, za sve ukuse, tako da ne možete pogrešiti čime se od svega toga bavi. Upotpunite čarolije Zlatiborskog raja i u mirisima čudesnoga čaja. Da budete stalno ozarena lica, pomoći će čajevi zlatiborskih travica. Po jednom čajeve zlatiborske proba uživat će ih do poznoga doba. Da ti se pevaju samo pesme fine, da ti nova svetlost pred očima sine, da iz vidokruga bujaju vedrine, pomoći će gospodar planine. Skinut ćemo sad ovaj višak žara sa poklopca, skidamo sač isto sa ćumura i da probamo. Složili smo, dekorisali smo, vreme je za uživanciju, zaslužili smo. Kad smo probali teletinu iz crepulje i komplet lepinju, postalo je jasno zašto je to ovde više od jela. To je deo identiteta i tradicije. I to treba da se čuva. Na kraju ovakvog iskustva čovjek se uvek priseća šta je sve doživeo. Od mirisa dima kraj Ribničkog jezera, preko suvog mesa u Mačkatu i komplet lepinje koja se topi. Do ljudi koji čuvaju travke, recepte i priče kao najveće blago. Sada shvatamo da Zlatibor nije samo turistička destinacija. On je trajna veza sa prirodom, sa istorijom i sa ljudima.